Ej, deco, morate spavati 7 sati dnevno, pa da nam ne dajete ovoliko da učimo, možda bismo i mogli da spavamo. Ode, hoću da zanemiš već jednom i prekin da radiš što staviš s Nikučetom, neprijatno je. Urliče, što si takav davež? Zato što sutra imam kontrolni, a s obzirom da idemo u isto odeljenje imaš i ti. E pa vidiš, Urliče, zbog takvog stava ću ja da živim 200 godina, dok ti nećeš ni penziju da dočekaš. Zašto se ne opustiš i služaš Lady Gagu sa mnom? Znaš šta, Ode? Ti si najsebičnija osoba koja postoji na ovome svetu. Izvini? Kad god se tebi nešto čefne, svi drugi moraju se pokore tvoje volji. Nema ljudskog bića na planeti kojeg bih manje želeo za cimera nego tebe. Jeremy, Jim, Sissy, Herb, Yumi. Radije bi da mi svi oni zajedno budu cimeri nego ti. Pogotovo, Yumi. Čak bih i Nikolasa radije izabrao za cimera. O, pa hvala, Urliče. Nema na čemu, prijatelju. A sad molim ti idi u svoju sobu, vidi da li sam tamo. Važi se, brate. Okej, Urliče, to već nije fair. I moje ime nije Urlik. Moje ime je... Ulrik! Polako, Urliče, nema razloga da ulričeš. Jeremy, jel mogu da spavam s tobom? Šao mi, Ulriče, znaš da sam običan na eliti. Ma mislio sam pored tebe, znaš, u krevetu za goste. To već možem, za mnom. Šta misliš o mojim robotima kojim ću da osvojim svijet? A, dobri. Inače, kako je od? Ma, boli me bre kurac za njega. Nek crkne, pička. Ne.